Oni Sofija gnjaveži. A što ti onda Sofija ne ustaneš sa poda da te gnjaveži ne gnjave? Viš kako te brani. Branite. Aha. Starija seka te brani. A šta rade gnjaveži, odoše tamo. Pa ustani, neće da te pusti dok ne ustaneš. Ne. Šta ti radiš? Snimam kako te gnjave, gnjaveži, a i ti njih. Hajde, podigni se gore. Tako, bravo. Mama, daj. Ma, daj. Prestari! Prestari, ide. Pokušaj samo još jednom da da grice daš. Šta će onda da bude? Nećeš. Nećeš više da grice daš. Onda ćeš ustati sa poda. Dobro. Ćao.